Zahvaljujem, predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Uvaženi ministre, amandman smo poneli radi usaglašavanja sa amandmanom koji je prethodno branila Gordana Čomić i prethodnog amandmana koji je branio gospodin Pavićević. Dakle, uporedna praksa pokazuje da se zemlje odlučuju da poresku osnovicu definišu samim zakonom, a to je slučaj u nizu zemalja i u ovom slučaju ću samo pročitati neke. U Bugarskoj, Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, Letoniji, Poljskoj itd. itd. Dakle, umesto da se samom ministru ostavlja diskreciono pravo da sam utvrđuje poresku osnovicu aktima niže pravne snage od zakona, mi smo se opredelili u ovom slučaju za ovaj drugi model. Samim tim i u vezi sa ovim amandmanom želimo da ublažimo predložene izmene zakona o porezu na dodatu vrednost. Zašto to radimo? Iz prostog razloga što smo bili svedoci nekoliko puta priče da mi želimo efikasan poreski sistem da uspostavimo u Srbiji, a na primeru prekograničnih kanala koji emituju nezakonite reklame, Srbija mesečno tako je izgubi 15 miliona evra. Dakle, to je nešto što s jedne strane predstavlja propust Vlade Republike Srbije i samog ministra i samim tim mi ne želimo da ministar u buduće ima diskreciono pravo, već da to bude prenešeno na kolektivni organ, odnosno na vladu. Ukoliko ovde vladajuća većina poslanika Srpske napredne stranke nema poverenja da vlada bude ta koja će imati to ovlašćenje umesto ministra, onda neka to i jasno kaže. Mi smatramo da je u ovom slučaju ovo rešenje mnogo bolje od ovog koje je bilo do sada. Zahvaljujem.